Lažne vesti imaju više svrha, zavisi odakle podiču. Ako podiču od strane medija direktno i smišljeno su lažne, onda služe propagandi, vrlo je prosta stvar. To je takozvano po novom barbara novinarstvo. Međutim, nisu za to krivi odgovorni sami novinari, nego njihovi urednici koji im daju takve zadatke da oni lažno izveštavaju o nekom događaju ili da lažno najave neki događaj ili bilo šta. Javnost najčešće nasjeda na lažne vesti, tome one i služe, jer da ne nasjeda one ne bi mogle da postoje. Međutim, prednost toga što kad se krene u toliku količinu lažnih vesti, kao što mi sad živimo u takvom sistemu, kad gledamo neki od dnevnika sa nacionalnom frekvencijom, oni su prepuni laži. Skoro svaka vest je lažna. I onda te lažne vesti doživljavaju inflaciju. Ljudi prosto prestanu da veruju u njih. Očigledno je da su mainstream mediji veoma gledani. Naročito udarni Dnevnik 2 na RTS-u. Sad koliko ljudi veruju u to šta se u tom dnevniku govori, a pogotovo što se govori recimo na TV Pinku, to je drugo pitanje. Pre svega ljudi, oni koji gledaju te dnevnike, oni veruju u ono u što žele da veruju. U tome je problem i to je čak i prednost onih koji pišu lažne vesti, zato što uvek mogu da igraju na tu kartu da ljudi poveruju u nešto što, iako su svojim očima videli nešto drugo, na vestima čuju jedno, oni ipak će radije da poveruju u tu vest. Lažne vesti su odvek postojale i zvale su se patke, i lažne vesti u svrhu propagande su odvek postojale. Sjetimo se, u svakom ratu uvek je bilo lažnih vesti, zato što vi prosto u ratnom stanju ne možete drugačije nego bez propagande. I dan danas zemlje sa najvećim stepenom demokratije, ako izveštavaju o vestima koje se ne dešavaju najčešće u njihovim zemljama, nego negdje s polja, izveštavaju potpuno lažno, izveštavaju u skladu sa interesima države za koje pišu. Najbolji primjer bi sad opet bio tretman zapadnih medija prema Srbiji u bilo kojoj političkoj situaciji. Srbija je za sve kriva uvek. Pa jedan od načina je da se plasiraju lažne vesti namerno. Znači, satirom protiv lažnih vesti, to je klasičan način. Vi samo uzmete jednu vest koja je unapred lažna i samo obrnete stvari u njoj na duhovit način i dobijete istinitu vest. To je jedan od načina. A drugi način prosto će se desiti samo s sebe. Ja mislim da je taj proces već u toku, a to je što sam pomenjao inflaciju lažnih vesti. Ljudi jednostavno prestaju da veruju u bilo šta sad danas. Zašto bi verovali u nešto kad se uvere lično da ono što su slušali pola sada u dnevniku ništa nije bilo tačno, pa čak ni vremenska prognoza. Opasnije izgovoriti istinu. Ako ćemo, zavisi naravno o čemu govorimo. Ako govorimo o nekoj političkoj situaciji danas, istina je ono što najviše i boli ovu vlast i to je razlog zašto toliko i guši medije, da se istina ne bi čula.